Srdačan pozdrav svima, nadam se da ste uživali prošlog petka u našem druženju. Lijepo je vidjeti ljude u njihovom porodičnom domu, neki su bili i u porodičnom okruženju i pogotovo sada u novogodišnjim praznicima koncept porodice i zajednice je jako bitan. Nažalost, postoji mnogo veći broj nego što mislimo u našem okruženju ljudi kojima je to nedosanjan san. Oni su nevidljivi za svoje društvo i za državu. Svi kojima se svidi ovaj intervju možete podržati ovaj projekat putem Patreona, link je u opisu videa i također link od same organizacije. Poslušajte ovaj intervju, nadam se da će vam biti interesantan i da će vam se svidjeti projekat. Srdačan pozdrav dragi gledaoci, ja sam Božidar Prgonjić, a moj sagovornik je Igor Mitrović, direktor ADRE Srbije, humanitarne organizacije koja ima jedan fantastičan projekt, ali prije toga želim da vas pozdravim. Pozdravim Igore, hvala što ste odgovorili na moj poziv. Hvala Božidare na pozivu. Jedan fantastičan projekat koji već prati, možemo reći, i godinama traje, to je Drumodrom, projekt autobusa koji je fantastična stvar za beskućnike. Možete li nam malo više reći o tome kako ste došli do ideje Drumodroma, šta je ideja projekta, kako to u praksi izgleda? Ti si pomenuo organizaciju u kojoj sam i sa kojim ovo sve radimo, ADRA. Možda da pomenemo samo, ADRA je humanitarna organizacija, ali i razvojna. To znači da pokušavamo da prepoznamo ljude kojima je podrška potrebna, kojima u teškim vremenima je prilično još teže, teško još teže. I da onda pomognemo tamo gdje možemo da ne bi nastradali, da bi preživjeli dan ako hoćete, ali onda da nađemo neke dugoročne ideje i rješenje. To dugoročno rješavanje je podjednako važno. Ideja za ovo što je kasnije nastalo i postalo Drumodom, program za podršku osobama u situaciji beskućništva, začela se u jednom časkanju između mog druga Marka iz jedne druge organizacije i mene 2017. godine. Mi smo tako pričali o svačemu, on radi slične stvari i naleteli smo na neki video jedne organizacije San Francisco. Ona se zove Lava Me, na španskom znači operime. Oni su lokalna organizacija odande i pokušali su da urade nešto za ljude kojih ima na hiljade u San Francisco, koji žive na ulici. I vidjeli smo njihov autobus. Autobus koji je pretvoren u mobilnu stanicu sa tuševima. I onako gledali smo i znajući da praktično u Beogradu ne postoji ni blizu dovoljno tih usluga ili onih koji pružaju usluge, odlučili smo da vidimo šta možemo da uradimo. I onda od te neke ideje koja je kao neki virus dobar ušla u um, pokušavali, dobili sredstva da nabavimo polovni autobus, dobili sredstva da krenemo u rad na terenu. I posle dve godine, u junu prošle godine, 2020. je konačno taj program kompletiran. Tako da sada ono što znamo to je da nevjerovatno, ali samo u Beogradu vjerovatno ih ima negdje među 5 i 7 hiljada. To je ogroman broj. I u taj broj, to je sad bitno pomenuti, onih koji nemaju krov nad glavom ili nemaju normalne uslove za život. Ne ulaze oni iz, kako mi kažemo, pod standardnih romskih naselja. Tamo ih tek ima na hiljade. Ali oni koliko toliko imaju neku zajednicu koju živi, imaju nešto, neku podršku, pa čak i države. Država je već počela se baviti njima. Ovdje govorimo o tih 5 do 7 hiljada koji žive ili na otvorenom, koji spavaju u parkovima recimo, ili u nekim haustorima, gde malo imaju neki zaklon, ili u podrumima zgrada, u nekim kućama koje su napuštene, u zgradama, objektima koja su nekad pripadala preduzećima, koje su sada su propala. I do njih zapravo, njih pre svega ne možete lako vidjeti, ove koje sam na kraju opisivao. Zato što se oni, da kažem, sakriju tamo i priberu se. Ali i u toku dana, recimo, kada prođete kraj njih, ne biste rekli da on, taj čovjek nema kuću.
nego da tako žive nekim improvizovanjem. Ali tek kad ste dugo na terenu, vi otkrivate i oni se polako vama pojavljuju i dolaze. Tako da mi sada, taj program koji ću opisati, otprilike pružamo podršku možda 500 najugroženijih ljudi i te zajednice. Nekoliko stotina baš ugroženih, a nekoliko hiljada njih povremeno obuhvatimo nekom podelom, ali je nemoguće toliki broj ljudi da jedna organizacija pomaže. Tako da ideja je krenula od ogromne potrebe i potpunog odsustva nekih drugih aktivnosti, nekih drugih organizacija i malo po malo ono što radimo, a možda bude kasnije vremena da opišem detaljnije, rast, mogu da kažem da cela priča ima smisla, pomažemo ljudima, u doba korone to je još izraženija potreba i sad polako idemo prema onim dugoročnim rešenjima, tu se mora sarađivati sa državom. Koliko sam ja razumio, to nije samo autobus koji služi da se okupaju ljudi, to ima malo holistički pristup ljudima. Šta sve vi pružate? Kako izgleda jedan radni dan drumodroma na terenu? Tako je. Taj program mi zovemo drumodom jer se taj pojam odomaćio, ljudi nas prate i mediji nas prate i svi znaju o tome. Ali zapravo onako stručno rečeno zovemo ga program podrške osobama u situaciji beskućništva. Zašto izbjegavamo da govorimo o beskućnicima, nego kažemo osobe u situaciji beskućništva? Zato što kad kažeš za nekog čoveka da je beskućnik, nekako i ne želeći možda ti kažeš on je to i nikad neće prestati da bude to. On je zakucan u tom nekom statusu. A kad kažeš osobe u situaciji beskućništva, ti zapravo podsjećaš i sebe i druge na jednu najvažniju istinu, a to je ti ljudi nisu rođeni kao beskućnici. Kako ljudi postaju beskućnici? Ajde prvo to da kažem, mislim da je zanimljivo i bitno. U Srbiji, ali i u bivšim republikama Jugoslavije, toga praktično nije bilo do onih traumatičnih 90. godina. Tada zbog ratova, zbog raspada društva, ekonomije, ljudi su masovno postajali beskućnici. I moram da kažem, nažalost, i 90. godina, dakle, u toj famoznoj tranziciji za većinu naših zemalja. Ljudi koji su imali posao su izgubili, nisu imali plan B i završavali bi na ulici. Drugi, a to se već i decenijama dešava, koji su bili deca bez roditelja i država se starala o njima, onim njihovim centrima do 18. godine. Posle 18. godine, ako mlada osoba ne upiše fakultet, ona praktično je izađe iz tog smeštaja i prepuštena je sama sebi. Ona ima još neko vreme neku finansijsku pomoć države, ali našim mladima, da kažem, koji imaju porodice, pa je teško da se osamostale. Zamislite koliko je tek ovo teško. I ne mali broj njih praktički završi kao beskućnici. Oni se snalaze neko vreme kod drugara, pa zarade nešto, pa onda iznajmljuju neki stan, ali čim stane zarada, ostaju na ulici. Tako da to je možda i su najteže priče. Dakle, mladi koji su bez ikakve podrške, bez dovoljne podrške. Gubitak posla, ne mali broj ljudi imaju mentalne probleme ili probleme s mentalnim zdravljem. Oni, kada živite u društvu ili u vremenu koje je nesigurno, kad se dogode neka kriza, oni ne mogu ni toliko da izdrže i praktično ne mogu da se izbore s tim i završe na ulici. Neki od njih su bili osobe sa smetnjama u razvoju, kojima su se starali roditelji. Roditelji umru, stari. I praktično, pošto kod nas država ne može da nađe rešenje ili ne ume ili šta već, oni praktično budu prepušteni sami sebi, tako tumare ulicama. I mnoge varijante i kombinacije svih ovih prič, tako ljudi završaju na ulici. Pitao si me šta sve ovaj naš program podrazumeva. Mi smo gledali koje su potrebe i vrlo brzo kad uđeš u celu priču, razgovaraš s njima, mi smo mesecima prvo pričali s njima, shvatiš zapravo da oni imaju prvo potrebu da se okupaju. Okupanje
pomaže higijeni, zdravlju, ali možda, Božedare, možda značajnije od svega dostojanstvu. Da vidite samo lik čovjeka koji uđe u tuš kabinu u autobusu i izađe. Ti se malo uvek, ja se uvek začudim iznova što im to toliko znači. Ako prosto digne im se neka energija iza svetle. Zato što mi zdravo zagotovo uzimamo sve to. Uticaj na mentalno zdravlje, na raspoloženje, na motivaciju da se boriš i trenutno. Tako da na autobusu koji je 3 puta sedmično na ulicama pružamo te higijenske usluge. Tu oni ostave svoj prlja veš koji mi pokupimo, operemo u vešaraju svom i vratimo u zakazano vreme. Tu podelimo ono što imamo od robe koje doniraju firme, građani, spakujemo u pakete namenjene za svakog od njih, odeća, hemija, hrana ponekad konzervirana, nekad ćebe, nekad vreće za spavanje i podelimo im tu. To je taj prvi način rada. Drugi je naš tim lekara koji tu na licu mesta na terenu ih pregleda. Problem sa ovim ljudima je što su oni uglavnom hronični bolesnici. Ima i mlađih, ima i starijih. To je mahom godište 50 i naviše. Nažalost, sve više mladih sad srećemo. Oni su, i to je sad jedan od glavnih problema, oni nemaju svoja lična dokumenta, nemaju ni knjižice zdravstvene, znači ni osiguranje. Zašto? Oni žive tako što u ranciju imaju sve sa sobom. I ako su i neki imali sa sobom to, oni redovno budu opljačkani. Ili ostave nešto u tom nekom, u nekoj kući u kojoj žive, koju su naselili, koju niko ne koristi. Drugi znaju za to, pa upadnu tu, dok nisu oni tu, pokradu im ono što imaju malo dimetka od dokumenta, ostanu bez toga. A neki, ne mali broj, je nekad imao, ali je godinama bez lične karte, jer razočaran je u to da su ih svi prepustili samima sebi. Oni su prosto odustali da obnove ličnu kartu, da imaju bilo koju vezu sa društvom, sa državom. I ne mali broj, zapravo, ja bih rekao čak svi, imaju taj odnos, ma ne želim nikoga. I prosto odgurnu, ne veruju više nikome koji je tako zvaničnik države. Tako da ovi lekari zapravo njima su jedini način da se pregledaju. Kad ih pregledaju, mi vodimo slučaj svakog od njih. I prepišemo im terapiju, to možemo. Ili u velikom broju slučajeva kad moraju da idu na dalja ispitivanja, mi odemo sa njima, platimo to, pomognemo u komunikaciji između čoveka kome pomažemo i lekara. Jer i tu je često problem. Što ovaj čovek ne ume da komunicira baš onako i ne može da se snađe tamo na šalterima, ili zato što lekar možda nekad nema osjećaj kako treba da priđe osim. Tako da smo sve vreme tu. Nakon toga platimo lekove i kad se čovek vrati u svoje tamo gde živi, mi pratimo situaciju, jer su, kažem, svi hronični bolesnici. To je, dakle, drugi vid podrške. I treći vid podrške je, mi ga zovemo psihosocijalna podrška. Ceo naš tim je, čine baš posebni ljudi, spremni da na terenu i po hladnom vremenu i po svakakim okolnostima rade. Imaju osjećaj za ove ljude. Dve socijalne radnice su u ovom trećem timu. Oni razgovaraju s njima i zapravo tu počinje ne samo savjetovanje, umirivanje, jer su oni svi puni strahova, s puno takta mora i strpljenja da se razgovara, već tu počinje i plan kako da se izvuku. I ako me budeš pitao koliko, ili ako se pitaš koliko ljudi na kraju se izvuče sa ulice, realni broj je oko 10%. Znači, postoji šansa, to mene jako interesuje, da li postoji uopšte šansa, ili to je samo utišavanje požara? Znači, postoji šansa da se izvuku? Postoje, postoje. Lepo se rekao, to je kao neko požar koji se širi, a ti nekako ga samo kao održavaš da ne bude baš katastrofa. I to znači ljudima, ali naša prava motivacija je da nekima od njih koji su ipak očuvanog mentalnog zdravlja, koji mogu da se izbore, koji imaju tu neku snagu još uvek, moguće je da se izvuku. Ali taj procenat je 10%. To je neka realna brojka i u celom svetu, a i kod nas se potvrđuje. Znači, otprilike 1000 ljudi s kojima radimo koliko toliko redovno, otprilike oko 100 ljudi godišnje, uspemo da stavimo na noge, da mogu da se bore sami.
recimo izvadimo lične karte, što je proces, ne bi verovao koliko dug, i to je neprihvatljivo dug proces. Recimo čovjeku kome hitno treba lična karta, kao što je ovaj, traje po 6 mjeseci. To je nekad osoba koju deli možda jedan pregled od toga da završi zauvek. Kada bi imao ličnu kartu, taj čovjek može da se izbori za neku osnovnu podlogu socijalne pomoći za početak. A neki od njih koji mogu da rade, izvini, ne mogu da se zaposle zato što nemaju ličnu kartu. Evo jedan momak, da pomenim i to, on je imao svašta u životu, ima 30 godina i nažalost u zatvoru je završio. Nekoliko godina je bio u zatvoru. Izašao je, rešio da se vrati u život i sad možda se zamisliš koje šanse taj čovjek ima. On je vredan i sposoban i vidi se da je promenjen čovjek. Priđe poslodavcu, nema ličnu kartu. Pita ga poslodavac ono što sve pitaju poslodavci. Samo donesi potvrdu iz SUP-a da nisi osuđivan. Pa ja jesam, zapravo upravo sam se vratio i proveo je 8 godina u zatvoru, ukupno kad se sve spoji. Dakle, šanse da se on zaposli su minimalne. I jedan, hvala Bogu, jedan ga je zaposlio u pizzeriji i veoma mu lepo ide. Ali i mnogi drugi nisu imali sreće. Tako da bez dokumenata je veoma teško. Jesi uspio vratiti sa ulice? Uspio se smjestiti? On je počeo dolaziti kod nas, jeste. I pitali smo ga, jel imaš gde? Kaže, za sad mi je najmirniji sam ispod mosta jednog gde spava. Zaposlio se, uz našu pomoć se malo sredio, zaposlio se, skupio je pare i počeo da renta jedan stan. I ta pizzerija dobro radi, tako da ima šanse da... I jako lepo komunikaciju imaju, kaže, jako je zadovoljan. Znači, čovjek koji je spreman da se izbori, da ispravi greške iz prošlosti, uz malu podršku, evo, s naše strane, i kada je lična karta u pitanju bila, i možda i ljudski razgovor podrške, nekad je to, prosto ljudi nemaju ko da ih pogura makar malo, onako da mu kaže, ajde, možeš ti to. I onda su, imaju veću šansu da uspeju. I ta psihosocijalna podrška gde smo i stali, upravo podrazumeva to, podršku i trenutno da se umire, da se posavetuju, ali na duge staze. Tako da, to je ta neka priča. Kako država reaguje? Zar je nemoguće da država ne može srediti neku prečicu kada hitno trebate? Jer vi ste već provjerena organizacija, znači niste skloni nekoj muljaži, nemate nikakvu lošu istoriju u tom radu. Zar je nemoguće da država dadne neke povlastice i kaže ok, ovo je sad potreba, ajde ubrzat ćemo proces? Jer nije to stvar da papirologije, stvar je čekanja tih papira u raznim folderima. Tako je. Evo, to je odlično pitanje. Sad ću te uvesti u jednu oblast u kojoj sad pokušavamo, shvatili smo da je usko grlo i pokušavamo da ga odčepimo. A samo je do dobre volje. Samo je do dobre volje. Ne treba para. Osoba Marko Marković, beskućnik, hoće da dobije ličnu kartu. Ode sam u policijsku stanicu i kaže, dobar dan, ja bih ličnu kartu. Gde živite? Ja nemam prebivalište registrovano. Dobro, napišete izjavu. Gde inače živite? On napiše i kaže, živim u parku tom i tom, to jest tu spavam. On to podnese, policajci organizuju narednih 10-15 dana posetu, znači kontrolnu posetu. Odu tamo, vrate se, u najvećem broju slučajeva zapišu, nismo nikog zatekli, zato odbijamo zahtjev. Kao da je čudno što čovjeka nije biljka da stoji 24 sata tamo, naravno će se kretati. U velikom, možda 75% slučajeva ovo se dogodi. Onda ta osoba dođe kod nas i onda mi krenemo, već znamo šta. Napišemo žalbu na tu odluku i podnesemo nadređenima u policijskoj upravi Beograda, kad govorimo o Beogradu. Veoma zanimljivo i veoma ohrabrujuće. U 100% naših žalbi usvojene su. To znači da su ovi gore shvatili, u pravu ste, to nije osnov za odbijanje. Oni vrate dole. I ovi dole nerado, ali ipak daju zeleno svetlo. Ko je zeleno svetlo? Potvrđujemo da je čovek na našoj teritoriji i po zakonu nalažemo Centru za socijalni rad da ga upiše sa prebivalištem na adresi centra. To je zakon predvideo. I to uzme još dodatno vremena i na kraju prošlo je najmanje 6 mjeseci da ta osoba dobije priliku da počne priču oko lične karte. Lična karta još uzme mjesec dana, recimo, ili možda malo manje,
i tada osoba ima ličnu kartu. Dakle, u celoj priči, zakon je lepo predviden. Nadređeni u policiji dobro tumače zakon i usvaju nam svaku žalbu. Ali se sve to zbog nekog tu problema u komunikaciji, možda neobrazovanosti policajaca u stanici, jer ne znaju da ne može tako da se izađe, da se zaključi, nema ga, dakle, odbijem. Pogotovo što je to najugroženije od svih ljudi u tom gradu. Drugi imaju kuću pa se sklone, pa ako i sačekaju 15 dana dodatno na ličnu kartu, neće umreti. Ovo je čovjek bukvalno, kad je zdravlje u pitanju, zavisi od toga. Ajde, dodam i to kad smo kod države. Država ima na toliko ljudi u Beogradu, samo jedno prihvatilište smeštaja 104 ljudi. Ono je već puno. Zbog COVID-a je još otežanija procedura ulaska tamo. Mi smo uspeli na mišiće da proguramo nekoliko ljudi u strašnom stanju koji su bili. I toliko su imali sluha ovi socijalni radnice da smo ih prevozili tamo, smestili, sad su na sigurnom. Ali to je popunjeno. Veliki problem je što grad mora da napravi dodatne smeštaje. Da ljudi prvo budu sklonjeni fizički, dok mi onda pomažemo njima na duge staze. Najteže su priče oni koji su potpuno bespomoćni. Neki sa mentalnim problemima. Zamislite, tek žene na ulici sa dodatnim svojim potrebama i koliko je njihovo zdravlje i reproduktivno i dostojanstvo, koliko su još ugroženi, koliko im je još teže da se snađu. Slabo pokretni ljudi, to su možda najteže stvari. I Božedare, moram da kažem nešto što je meni zapravo kliknulo. I tad mi je kliknulo kad sam to... Koleginica je radila neki drugi posao. Ispričala mi ovo. I prolazila je tamo kuda ide na posao, svaki dan pored ljudi koji su tu sedeli, jedna žena sa koferom. Stalno, godinama je prolazila tu. I nešto je došlo, hajde da makar kažem dobro jutro kad prođe. I usporila je prvi put nakon toliko godina. Pogledala prema njoj, kraj nje je bila, i rekla je dobro jutro, komšinice, kako ste? Ova žena je pogledala u nju i kaže ova prijateljica, veoma izraz na licu je bio zastrašujući. I ona je pomislila, nije trebalo ni da počinjem, znala sam da je loša ideja. I krenula da nastavi, mislila je da je, ko zna šta se dešava tu. A onda u trenutku se ta žena, joj se promenio lik i rekla je, izvinite komšinice, sve je u redu sa mnom, samo sam se uplašila, već sam se navikla da sam duh. I ta rečenica je meni počela da otkriva u kakvom svetu, u kakvom životu ti ljudi provode, niko se ne okreće za njima, svih izbjegavaju. Baš tako da čovjek vremenom, kad si u tom stanju toliko dugo, s tim tretmanom ili odsustvom tretmana, ne registrujete niko, ti počinješ da razmišljaš da si možda duh, da možda i ne postojiš. To je bila kapisla, moram da priznam. Jer je ta žena mogla biti moja mama ili moj otac. I način na koji dolaze ljudi na ulicu, mnogo je lakše to da se dogodi svakom nego što se misli. I kad čujete priče koje mi recimo objavljujemo i kad pročitate priče na našem sajtu, ja hrabrim sve gledalce da pogledaju. Te priče smo namjerno počeli da pišemo, prilike mesečno jednu priču izbacimo. Da te anonimuse, da te ljude koji su tako, svi imamo predrasude prema njima, da im damo lik, ime i prezime, priču. Nisu ulepšavane priče, baš kakve jesu, takve su. I vidjet ćete, poistovetit ćete se s tim ljudima i shvatit ćete koliko je lako završiti na ulici. U ovom modernom društvu gde smo svi udaljeni jedni od drugih i ono što recimo ranije bilo nemoguće, to je kad si na selu, recimo, ja sam odrastao na selu, tamo imaš 15 kuća Mitrovića i kome god šta zatreba, to je samo par koraka do plota da pitaš ovog. Dakle, nemoguće je da tako budeš na vetrometini.
život u gradu je potpuno drugačiji. I teška, surova vremena veoma lako izbaca čovjeka na ulicu. Da čovjek postane, prva rečenica koju čujemo od ljudi koji su bili do nedavno porodični ljudi, meni je trebalo pola godine da se pomirim s tim da sam uopšte završio na ulicu. To je nečuveno, nezamislivo bilo za mene. To me interesovalo, koliko ima među tim ljudima koji su imali normalne živote i jednostavno u jednom trenutku života su završili na ulici. Jer mi kao društvo imamo taj osmo, to su neki narkomani, alkoholičari. Ružno je to što kažem, ali to je neki stav društva da nema tu pomoći. To jednostavno, oni su prepušteni svojim porodicama. Koliko ima tu ljudi koji su imali normalne živote, da kažemo zdrave ćelije porodice i završili su na ulici? Pa većina, ja bih rekao. To iznenađuje, ali većina. Pomenuo si alkohol i droge. Ljudi često na ulici postanu alkoholičari. Jer samo ako se malo udubite u taj način života, alkohol te zagreje. Dakle, kada ostaneš bez ičega, ti onda ideš na kartu, ajde ja preživim i da što više kao neku anesteziju, olakšam sebi život, dakle, da malo pomutim um, da se zagrejem, da podignem raspoloženje. Neki su zbog alkohola i završili na ulici, ima jednih i drugih. Ali odgovor je da je dobar broj njih imao, što bi rekao, normalne živote, poslove. Samo što, kao što kaže profesorka koja najbolje poznaje, profesorka tu sa univerziteta, ovu problematiku, sva istraživanja pokazuju da je beskućništvo posljedica sticaja niza nepovoljnih okolnosti koje su se obrušile na jednu osobu. I nemoći da se izađe na kraj s tim. Pre nego lični izbor. I to je veoma važno. Mi to imamo na umu zato što dođu i nama te ideje da se pitamo pa šta ti je to trebalo i nekad su ljudi sami priznaju gluposti pravili u životu, ali to je najčešće stice niza nepovoljnih okolnosti i onda završe tamo gdje završe. Neki recimo koji su na ulici imaju kuću tu, malo dalje od Beograda, ali je mala kuća i atmosfera je tako loša, bojim se i nasilna, da je njima lakše da žive napolju nego da se vrate u taj ambijent. Mnogo čudnih priča ima. Niko ne bi pri zdravoj pameti se odlučio da živi na ulici ako život na ulici zapravo je bolje čak i od te kuće koju ima tamo, ali recimo sin ga bije ili ga vređe svaki dan ili živi sa sinom alkoholičarem pa onda ne može s njim da izađe na kraj pa završi na, opredeli se faktički za ulicu. Jel imate planova da pravite još takvih autobusa i da li sarađujete sa drugim gradovima? Da li samo Beograd ima taj problem ili i drugi gradovi? Svi veliki gradovi imaju taj problem. Neki čak gradovi koji su svojevremeno primali izbjeglice i raseljena lica u većoj meri, moje Kraljevo je recimo bilo tako, imaju zbog toga, iako nisu veliki gradovi, siguran sam kad bismo gledali i istražili nemali broj ljudi na ulici. Drumodom smo porađali kao što kit porađa ili slon svog mladunca, znači 2 godine. I ne bismo se lako odlučili da, za jednu takvu stvar, ali apsolutno jesmo i na tome radimo, da okupimo sve organizacije u Srbiji koje se bave ovim problemom. Neke na neki skroman način, ali sa mnogo energije. Neke druge koje se bave samo pravnom pomoći, ovom jednima segmentu. Da ih okupimo u jednu mrežu za beskućnike. Kako bismo vidjeli ko šta radi, da bi podržali jedne druge i da bismo lakše došli do nekih sredstava za rad svih tih organizacija. A što je najvažnije, da bismo zajedno sa glasnijim onako nastupom bili pred državom. Jer država nas sad prepoznaje i ona shvata da neko mora da se bavi tim pitanjem koje je bilo tabu dugo. Sad vidimo koliko je zapravo to bilo vrlo okrutno i da ne kažem nešto još gore. Tako da nam je plan, Bože dare, više da idemo u tom smeru, ali ako se bude pojavio neko ko želi da pokrene nešto svoje nalik, možda nekoj fiksnoj lokaciji sa tuševima i tako dalje,
mi onda smo spremni da tu podelimo i planove građevinske koje smo imali, odnosno te arhitekturne, koje nisu, prvi, mi smo bili prvi koji su nešto tako ludo uradili u Srbiji, tako da je čak i ovde institut koji se bavi odobravanjem tih prepravki automobila uzeo naš, taj kao prvi u istoriji koji je napravljen. I ko zna gde će Bog sam otvoriti prostor u budućnosti, ali vidimo da ovaj naš rad koji je veoma vidljiv u medijima, to je pravo jedno čudo. Recimo sad smo bili zbog snimka koji je ona agencija Associated Press napravila, završili smo jednom danu u Washington Postu, na ABC News, na grčkoj televiziji, na BBC-u, na USA Today i od Indije do, svi su preuzeli te vesti. To pomaže da se razgoliti problem beskućništva, da ne mislimo da to ne postoji. I pomaže nam da onda ljudi i podržavaju naš rad, ali i rad drugih u Srbiji, što je veoma važno. Mogu samo da se, Božidare, vratim, pitao si me malo pre, setih se sad. Autobus na tri put sedmično radi, ali i utorkom i četvrtkom, kad autobus ne radi, naši timovi uđu u auta i odlaze na sva moguća mesta u Beogradu gde žive ljudi kojima smo podrška, ali koji su i čak toliko nepokretni da nisu mogli ni do autobusa doći. Tako da njima ne nosimo tuš, pošto ne možemo autobusom da priđemo, ali sve ostalo, lekari, paketi, savjetovanje, tako da 5 dana u sedmici u suštini radimo. Ljudi koji su pokrenuti ovom pričom ili koji su nešto čuli, ali nisu imali jasnu definiciju šta je to, kako oni mogu pomoći? Financijski i u volonterima. Da li imate otvoreno mjesto za volontere, tipa jedan dan dnevno ili moraju biti 5 dana u sedmici? Kakav je proces volonterima i financijski pomoći? Mi ovo do sad ne bismo izneli da nije bilo uporne podrške građana i firme. I nekih donatora, naravno, koji su nam neka osnova. Postoji potreba za finansijskom podrškom, postoji potreba za podrškom u robi, postoji potreba za podrškom u volonterima. Za početak, ja bih ohrabrio sve da prate naš rad bilo na sajtu adra.org.rs ili na Facebook stranici Adra Srbija ili na Instagram profilu Drumodom. Ako neko želi da bude volonter, nek nas kontaktira mailom koji se nalazi opet na našem sajtu gde piše poduprite nas, a onda kada uđe tamo volonteri, popuni taj upitnik i mi to dobijemo i onda pozovemo osobu kada je to moguće. Naravno, pošto je trenutno radimo samo u Beogradu, ima smisla da se jave samo ljudi tu koji mogu da lako odvoje neko vreme. Trudimo se da nađemo neko vreme i način kako da se uključimo. Podrška je stvarno sjajna i bitna te vrste. Potreba u robi. Najažuriranije, najsvežije informacije šta je potrebno imate na našoj Facebook stranici kada ukucate ili Adres Srbija ili Drumodom, imamo obe stranice, gore pinovana objava je uvek sa onim što je potrebno trenutno. Sad recimo sakupljamo donji veš, ove vreće za spavanje i mislim da je korektno da kažem da su se pojavili donatori, da su Novak i Jelena Đoković odvojili sredstva za nekih 300 vreća za spavanje, što je spasit će nekima čak i život i zdravlje, jer je, kažem, prihvatilište nema, a makar da mogu da u tim kvalitetnijim za minuse da spavaju. I podrška finansijska je uvek dobrodošla, zato što naš tim od 8 ljudi, sad zamislite, 8 ljudi obslužuje 500 do 1000 ljudi. Kad bismo imali prostor da proširimo tim, mogli bismo mnogo više ljudi, jer nama se mesečno javi 30 novih ljudi. Mesečno 30 novih ljudi. Koji nam se javljaju zato što su čuli od drugih da mogu da veruju nama i da dođu. Inače su veoma nepoverljive. Nama je trebalo 7 samo da stigne vest do njih da se veći broj ljudi odaziva. Na našem sajtu adra.org.rs postoji jedan deo donirajte i svako može da podrži na koliko god može.
koliko god je u stanju. I to nam je zaista dragoceno. Bez tih donacija cela priča Drumodoma ne bi ni krenula pre 3 godine. Hvala puno, Igore, na odvojenom vremenu. Hvala vama, dragi gledalci, koji ste odvojili svoje vrijeme da vidite. Iako ova situacija je stresna za sve nas, ova pandemija je pogodila sve nas, zamislite kako je tek pogodila ljude koji nemaju kome da se požale, nemaju od koga očekivati financijsku, mentalnu, duhovnu, bilo koju vrstu pomoći. Svi vi koji želite pomoći, ne znate kako ili hoćete financijski pomoći, link je u opisu videa adra.org.rs. Poduprite koliko možete i to će biti više nego dovoljno da bar jednoj osobi olakšamo život. I kao što smo čuli, postoji mogućnost da neke od tih osoba se vrate u kolotečinu života i da mogu ponovo biti korisni članovi društva. I to će prvenstveno njima pomoći i društvu okolo. Hvala vam puno svima.